Ćao ljudi, dobrodošli nazad na moj kanal. Ovo sam već snimila, ali kamera mi se na 15. minutu ugasila i obrisala mi sav materijal toliko da sam se iznervirala za bolom stomak. Ali sam danas namenila ovaj dan, to jest slobodno vreme da vam snimam ovaj video, zato što je danas crveno slovo i ne mogu ništa da radim, a znate da sam u krečenju, barem oni koji me prate na Instagramu. I bukvalno ostala mi je još ovde, ne znam, jedan zid u dnevnoj sobi i jedan zid u spavaćoj sobi i to bi bilo to. Barem imamo jedan zid ispred koga ćemo se snimati u buduće, zato što eto malo sam žela da promenimo atmosferu u videu i da nešto eto unesemo sveže da kažem. Ali da ne duži više o tim stvarima, ovaj video je posvećen novitetima. Juče sam vas pitala na Instagramu da li želite samo beauty ili fashion, tako da izglasali ste da bude i jedno i drugo i da pređemo na video. Prvo ćemo da krenemo sa beautyjem. Imam ovde novitete iz DM-a. Kupila sam sve ove stvari u neka dva naleta, zato što je bukvalno dva dana ili tri dana razlike i zato sam stavila sve sad u ovu torbu koju sam kupila, zato što svaki put zaboravim neku torbu svoju da ponesem, zato što, eto, zaboravim, ne sedim se, a imam ih 1000. I onda sam kupila ovu i to je 1001, tako da nema veze. Krenut ćemo prvo sa maskama. Imam ovde nekoliko sheet maski. Prva je ova o kojoj pričam non stop, konstantno, zato što je ovo moja najomiljenija maska, ovo je beauty efekt, ima neki blagi lifting efekt, fenomenalno izgleda. Meni je najomiljenije pred šminkanje, znači kad trebam da idem negde, stavim nju i našminkam se i bukvalno je fenomenalna, znači obožavam je. Ovu sam videla prvi put, ovo je neka limited edition sa kokosom i to je maska za hidrataciju, bila je jedna, rekoh ajde da probam, ne može da bude loše. Sljedeća je ova holographic, ovo mi je stari favorit, ovo baš volim da koristim, jako mi se sviđa, više mi se sviđa ova roze od roze, bože. Više mi se sviđa ova zlatna od sive, tako da nju baš volim da koristim i često je kupujem. I uzela sam jednu od It Skina, ovu nisam probala, čini mi se od limuna. U tom momentu kada sam ja kupovala, bile su na sniženju, bile su možda nekih 100 dinara, 100 i nešto. Jako su dobre maske, sve koje sam probala, tako da verujem da će i ova biti. Ona je osvežavajuća maska za lice sa ekstraktom limuna, za vitalnost i sjaj. Vidjet ćemo pa ćemo pričati. Uzela sam jedne ove Kikove maramice. Ove maramice toliko lepo mirišu i kupila sam ih jednom do sada. Znači, tako mi mirišu na nešto lepo, čisto, sveže, prelepe su. Uzela sam jedne ove Fresh za skidanje šminke. Ja ne skidam šminku sa vlažnim maramicama, ali me nervira kada se negde zamažem, kada isprobavam karmine i tako to, i zato sam uzela njih. Sljedeća stvar je ova pena za umivanje od Balea. Nju sam kupila zato što nisam mogla da nađem zelenu. Ja koristim isto u ovakvom pakovanju samo zelenu. I ona je za mešovitu i problematičnu kožu, kakva je moja. Međutim, nisam je našla i uzela sam ovu. Ova je za suvu i osjetljivu kožu. Ali nema veze. Verujem da će mi biti ok. Uzela sam dva ova proizvoda za sunčanje. Jedan je kao sprej sa faktorom 15. Ups, ispade. I ovo je kao losion za sunčanje sa faktorom 20. Već sam kupila skoro nešto za sunčanje, isto 20 i 40 faktor. Međutim, bili su proizvodi na sniženju. Pa rekoh da se opskrbim, da imam, iako nam je vrijeme toliko užasno napolju da prosto grozno. Ne znam ni da li ćemo dočekati više to leto, konstantno je loše vrijeme. I posljednja stvar koju sam uzela u DM-u jeste ovaj puzzle korektor. Sjećam se da sam davno njega koristila i da je baš bio odličan. I baš onako mi je pomagao kada su bubuljice u pitanju. Međutim, ja ranije nisam toliko imala problem sa bubuljicama kao sada, ali
who cares realno, verujem da će mi ovo biti super proizvod, nije nešto ni skup, a i kaže da je za korekciju, prikrivanje i tretman kože sa aknama i bubuljicama. Baš davno sam ga koristila i zaista sam bila oduševljena, tako da kada sam ga vidjela, eto, rešila sam ponovo da ga kupim. E, u stvari nije to bila posljednja stvar, imam ovdje parfem, ovo je Calvin Klein Eternity, dakle ovaj parfem nisam nikada koristila i nisam mogla ni da ga pomirišem jer im je ostao samo jedan komad. I onda kada sam ga otvorila i pomirisala, rekla sam, znači, ovo ne da nisam ja, nego nisam ja. Znate ono kad pomirišete parfem pa kažete, kao da je za mene pravljen, e, to nije sada slučaj, zato što ja sam koristila ranije dva Calvin Klein parfema, koristila sam Euforiju, ona mi je super, i koristila sam još jedan, za koji ne mogu da se setim koji je, tako da zato sam uzela ove, međutim, pardon, nije to taj, tako da, ili ću ga pokloniti nekom, ili možda mi se mišljenje umeđu vremenu promeni, pa možda ga i koristim. E sad, ovo nije iz DM-a, znači imam ovdje šminku, ovo je Too Faced Hangover Primer, ovaj primer sam jako, jako davno koristila, obožavala sam da ga koristim, on je baš, baš za hidrataciju. Znači baš, baš je hidrantan primer. I ono što sam ja voljela jeste da njega stavim na spoljni deo lica, svima, dakle bukvalno svim, da kažem, kožama, a na srednji deo lica da koristim neki koji matira, koji je onako silikonski i koji drži da se ne isija puder. Sljedeća stvar je Naked Skin ovaj puder. I on je onako neke laganije teksture. Vidite kako izgleda. Onako baš, baš je lagana tekstura, doduše sad i preko ovog primera koji se nije osušio. Ima onako neki sjajniji finiš, njega sam već koristila, jako mi je lepo, ovo je nijansa light. Sljedeća stvar je korektor Stay Naked. Jako lepa nijansa, ovo je 30NN neutralan, znači bukvalno neutralan korektor. Jako, jako je lep, krećem od sljedeće nedelje da radim punom parom, tako da mi je trebalo nešto što je jako, jako lepo. I posljednja stvar je Tarte Shape Tape, ovo nisam do sada probala. Nijansa je fair i jako je svetao, ali ću ga iskoristiti. Bukvalno mu je toliko dobra pokrivna moć da je nerealna. Nema ni veze što je jako, jako sve to, možda se koristi kao baza za senku. Jako, jako mi se dopada. Dakle, to bi bilo to što se tiče beautya. Sada ćemo da pređemo na fashion. I ovo sam kupila u jednom lokalnom butiku koji je ništa spec, ono no name. Prva stvar, nadam se da ću moći da vam usnimim ovako zasebno kako mi se šta stoji da biste vidjeli. Haljina je duga, prelepa, lepršava i ona prava trava zelena boja koja meni fenomenalno stoji, tako da zaista sam bila oduševljena kada sam je vidjela, iako sam je otela sestri iz ruke. Ona je na kraju uzela teget, ja sam uzela u zelenu, prelepa je. Sljedeća stvar su ove kao farmerice pantalone, zeleni Texas je u pitanju, svjetlo, svjetlo zelena boja, jako su mi se svidjele, probala sam neka 3-4 para, ali ove su mi bile onako malo neobičnije, zato sam njih uzela. I posljednja stvar koju sam uzela u tom butiku jeste ova majčica. Jako mi se svidjela, malo je šira, ono što ja volim u posljednje vrijeme da nosim jeste ovako šire neke majice, pa mogu da ubacim u pantalone i to mi je onako baš cool fazon.
E, na bulevaru sam ušla u butik veša i uzela sam jedan grudnjak u nude boji. Imam neko slikanje uskoro, tako da baš mi nedostaju nude komadi veša. Sve je uglavnom crno što kupujem. I u pitanju je brand Lormar. Ja sam ranije kupovala komplete od ovog brenda i zaista jako, jako dugo traju. Čini mi se u pitanju italijanski brend. Proizvođač Lormar Italija jeste. Imala sam sličan ovakav od njih sa sve nekim gaćicama i sjećam se da jako, jako dugo sam nosila. Jako mi se svideo, ovo je kao od nekog nežnog, nije saten, nego ovo neka nežna likra. Jako mi je lepo izgledao, zato sam uzela. I uzela sam jedne ove, ovo su gaćice koje su sečene laserski i veličina je univerzalna, zato što su jako, jako rastegljive i ne ocrtavaju se. Najviše zbog tog slikanja sam ih uzela, zato što mi je haljina onako malo providnikava, pa prosto ne želim da mi se vidi veš, tako da zato sam to najviše i uzela. Ovaj grudnjak je push up, dobro, to nisam rekla. I zaista sam bila oduševljena kada sam ga probala. Iako sam nešto bila taj dan onako neraspoložena, baš sam bila bez veze, ali svakako sam šopingovala, oraspoložila sam se. To. I uzela sam jedne patike koje su toliko lepe. Znači, toliko su mi bile moćne, lepe. Nisam ih još uvek obula ni jednom. U pitanju je broj 38, imam malo lufta gore, ali sam htjela da mi patike budu veće. I zaista su preslatke, onako su baš efektne i ja obožavam patike sa velikim đonom. Nekako izgledam višlje, pa mi je sve bolje. Naravno, ako budem uspjela, sve ćemo snimiti na nogama da biste vidjeli kako to izgleda. Također, što vam nisam do sada pokazivala, je komadi veša od Lisce. Uzela sam dosta u posljednje, da kažem, pola godine od njih i toliko su lepi, udobni i kvalitetni, da ja vama ne mogu da objasnim. Mislim da sam o tome govorila samo na Instagramu i vidjet ću ako budem imala neki video da vam ubacim da vidite koliko su lepi, efektni i kvalitetni. Također, što sam htjela da vam kažem, jeste da često kod njih imate popust od 20 i više posto, tako da vam se baš isplati. I ugrijao mi se aparat, tako da moramo da video privodimo kraju. Uživali u ovom videu, ostavite mi dole komentar kakvi su vaši utisci. Ljubim vas puno i vidimo se naravno u sljedećem videu. Ćao!